Mere vlade Republike Srbije donete u cilju sprečavanja širenja zaraze virusom COVID-19 su od danas nešto ublažene. Sa nama je direktor javno-komunalnog preduzeća Bukulja Aranđelovac Ivan Karadinović. Šta to znači za pijace na otvorenom? Da, evo, mere vlade su malo ublažene što se tiče naše aranđeločke pijace kao i ostalih. Dobili smo odluku vlade da možemo da otvorimo pijac, što smo mi uradili od današnjeg dana. Međutim, juče smo mi obavestili naše zakupce o tome, ali jednostavno nisu sigurno svi bili ljudi spremni i neće biti spremni. Možda tek sutra, prekosutra će već početi da se pijaca, da kažem, nekako puni, ali sigurno da to neće biti intenziteta kao pre mesec, dva dana. Jednostavno, i kad je počelo vanredno stanje i kada je jednostavno počelo sa ovim koronavirusom, ovde videli ste ko je dolazio na pijac, bilo je bukvalno možda nekoliko tezgi, nije bilo gužve i građani koji su dolazili nisu imali šta da kupe, ali jednostavno nije bilo neke gužve. Tako da, evo sad, sigurno će značiti svima, kako zakupcima, tako nama komunalnom, tako i građanima koji će moći da kupe i da pazare nešto već što dolazi sada. Građani će svakako morati da se i dalje pridržavaju određenih mera i propisa kako bi svi bili i ostali bezbedni. Da, normalno isto kao kad uđete u neku radnju, bilo gde, tako će i normalno morati svi koji posećuju pijac da nose maske i rukavice i samo tako će moći da uđu na pijac. Mi smo se potrudili, izvršili smo dezinfekciju, radili smo to i pre nekoliko dana, ali jednostavno i sinoć smo izvršili dezinfekciju pijace, to ćemo raditi svaki dan, svako veče, postavit ćemo i sunđere kao neku dezobarijeru, jednostavno i što se tiče nas, trudit ćemo se da to sve bude u najboljem redu što se tiče pijace, a naši sugrađani i zakupci će sigurno i što se tiče njih odraditi sve kako treba i sigurno će poštovati ove mere koje su naložene. Šta će ova nova mera značiti za online pijac koji je zaživeo u vreme dok su pijace na otvorenom bile zatvorene? Pa dobro, to može normalno da funkcioniše i dalje. Normalno, nekome će odgovarati i dalje da kupuje online, neko će jednostavno prošetati ovde, ali dosta ljudi i dalje neće moći da izlazi, penzioneri neće moći da dođu da pazare, a oni su bili, mogu da kažem, i najveći broj kupaca bio među penzionerima, što se tiče najveći broj posetilaca pijace je bio među penzionerima. Tako da će oni moći online dalje da kupuju sigurno od ljudi. Nadam se da je to bilo uspešno na... Nadam se da su mogli da svoju robu, da proizvođači i zakupci naših tezgi i ostali da dovezu i da dopreme do kupaca.